Zaista sam jako srećna što smo se danas okupili ovim povodom. Sad, napisali su meni svašta nešto što bi trebalo da vam kažem, ali neću na takav način, jer zaista želim da vam se i zahvalim i srca i duše lično obratim, a posle naravno i kao predstavnik ministarstva ispred koga dolazim. Hvala vam što postojite. Hvala vam što ste baš takvi kakvi jeste. Nažalost, u današnjem svetu nekako humanost i empatija se ne podrazumeva i ovu vrlinu imaju najveći i najbolji ljudi. Tako da sam sigurna da se danas nalazimo u društvu najboljih i najhumanijih ljudi. Porodica je zaista sve. Ona nam daje snagu, energiju, ali nekako svi mi koji smo imali sreću da odrastamo u skladnim porodicama, očigledno ne cenimo to dovoljno. Evo, zaista nešto što je potpuno lično, sećam se tog ratnog vihora 90. godina, kada smo brat i ja pune dve godine bili bez roditelja. Ja nisam bila tako mala, ja sam imala 16 godina, brat 3 godine manje. Sećam se tog zaista jednog beznađa i gde ste se zaista i osjećali kao onaj list koji sa drveta otpadne, pa tako viorite, nemate svoju bazu, nemate svoju osnovu. To je to, evo, ja sam imala jedno kratko trajno lično iskustvo koje me verovatno i nadalje zauvek obeležilo, pogotovo što sam imala sreću da ponovo moja porodica bude na okupu. I čini mi se da tog momenta sam počela da vrednost porodice, vrednost takve vrste podrške da cenim na maksimalno mogući način. Sada, prevashodno, znači, znate prvo da sam bila ministar za rad, pa sada ministar za brigu o porodici i sad ja bih rekla i nekim sad administrativnim spletom okolnosti kada su se podelile nadležnosti u ministarstvima, to je onako bilo nezgodne i za ministre koje su na tim mestima, a pogotovo za vas zaposlene. Nadamo se da smo to uspeli da rešimo, makar kad su u pitanju nadležnosti, ali ono što je suština. Ljudi zaposleni u centrima za socijalni rad, ja to ističem gde god mogu. Zaista sistem socijalne zaštite opstaje zahvaljujući njima, zahvaljujući vama. Bez obzira na mnogobrojne, pa sad mi to zovemo nekako poslednjih godina izazove, ali to su pravi problemi, vi i dalje itekako odgovorno, savesno radite svoj posao, prava armija dobrih ljudi koji svakodnevno radi. Pa znate šta, znači, jeste to posao, to je i vaš način života, upoznajući mnogi od vas, videla sam i shvatila sam da je to vaš način života i zaista želja da se pomogne. Kada je u pitanju hraniteljstvo, e sad ona čuvena rečenica, znači iz udžbenika, privremena mera porodične pravne zaštite, jako bitna uloga u životu mladih ljudi, jako odgovoran, pa ajde, neću da ga nazvam posao, jako odgovorna uloga u najosjetljivijim, najemotivnijim i sigurno najtežem periodu tih mladih bića, vi ste se našli tu kao, pa mogu da kažem, kao dobre vile i kao spasioci koje pružate utočište. Ja znam da, pošto termin jeste privremeni i jeste
to privremena mera. Znam koliko najveći deo vas svakim danom radi svoj odgovoran posao i koliko spremate tog malog čoveka, dečaka ili devojčicu i za taj period kada se nadamo da će pronaći svoju stalnu porodicu. To nisu jednostavni trenuci. Ja se veoma često trudim da sam i lično prisutna kada su ti momenti kada dolazi do upoznavanja hranitelja i potencijalnih usvojitelja. I sad, dosta se toga na tim, u tim kontaktima, dosta je toga tu onako pravno, administrativno, čitaju se šta, kako treba, a ja onako istinski, znači nema tu kamera, nije to to, ali uvek imam istinski potrebu da zagledam hranitelja, da mi se ponovo zahvalim zbog toga što su baš takvi kakvi jesu. E sada susrećemo se sa nečim što jeste činjenica. Evo sada o tome javno pričamo, nemamo veliki broj ljudi koji su zainteresovani da budu hranitelji. I upravo mi smo ti koji, i vi ste ti, koji treba da ukažu koje su to divne stvari hraniteljstva. Ja sam sada evo gledala koje su po nekim podacima statističkim koji je procenjen u odnosu do sadašnjeg broja dece koji imamo, kojima je potreban ovaj vid zaštite, koji je broj nedostajućih porodica. Nedostajući broj urgentnih hraniteljskih porodica. Evo, to ću da vam... Subotica 5, Beograd 50, Novi Sad 30, Kragujevac 5, Niš 30, Miloševac 5, znači ukupno 125. Kada su u pitanju standardne hraniteljske porodice, Subotica 10, Beograd 250, Novi Sad 10, Kragujevac 10, Niš 20, Miloševac i Ćuprija se nisu iskazali potrebe za ovakvom vrstom hranitelja, ukupan broj 300. I nedostajući broj hraniteljskih porodica uz dodatnu intenzivnu podršku, Subotica 5, Kragujevac 5, Niš 50, Miloševac 10, znači ukupan broj 70. Tako da vidimo da gotovo 500 hraniteljskih porodica je hranitelj nedostajući.